To mi treba. Brzo. Dobro, polako. Nikad neće niko uzeti više, uzet će tri, što? Zašto je mama? Polako. A privolite, mama. Evo. Ne znam, zašto je stala, je bitno da sam... Jesi usro sve kutije. Ima li da ima li Hello Fast? Da znači šta ovaj Hello Fast? Ne reklama, Mina, znači Hello Fast. Evo. Iako, ja sam to htio da iskomentarišem, ali ne moram, ima ljudi